Izvini, šta tebi daje za pravo da tako razgovaraš sa funkcionerom svoje države? Jednog oni daje za pravo! Evo, vidi ga! Čako, pomogu, čako! Nesegnu pičku materinu i ti! On mi daje za pravo! Nataknem na kurac i tebe i tvoju državu! Ta moja država je tvoja država. I koliko god da se ovdje hvataš za kurac, nemoj da zaboraviš da te neko mnogo kuće mi ti držim šanse. A sad se gubi napolje da te ne bih ubrzio.